prvo da vas pozdravim sve, neke dugo nisam vidio ovde. Što se mene lično tiče, mene je uvek lepo na Marakani, kako god neko mislio. Što se tiče same utakmice, eto, mi smo danas malo promenili formaciju i sistem igre. Očekivali smo malo da se zatvorimo tu pozadi, da pošto smo znali kako Crvena zvezda napada taj prostor ispred gola. I ne mogu da zamerim mojim momcima, možda u nekim trenucima su pravili određene greške koje na kraju su nas dovele do toga da smo izgubili utakmicu, ali su hteli smo da igramo i ne mogu da budem nezadovoljan. Igrali smo protiv najboljeg tima u državi koji trenutno beleži odlične rezultate što nije zabeleženo zadnjih nekoliko godina. I eto, možemo da žalimo jer smo bili... Mislim da smo 5 minuta pre kraja primili gol, taj prvi, i onda drugi već je bila gotova utakmica, ali u principu smo, eto, mogu da budem zadovoljan onako kako smo izašli i kako smo se trudili. Bilo je određenih propusta, ponavljam, ali eto, igrate protiv najboljeg tima na Marakani, tako da nije bilo lako. Ali eto, još jednom čestitke mojim igračima, a mom kolegi Grofu želim sve najbolje i da osvoji titulu, a u to sam siguran, jer ako je uspeo da održi ovu ekipu na ovako visokom nivou, jer znam šta je biti dole, bio sam dugo ovde i kad situacija nije sređena u klubu, onda je jako teško držati igrače, držati im formu, držati sve. Grof je to uspeo, ja vam čestitam na tome, znači da odlično radi posao. Nije u formi, Mašović. Igrao je od kad je došao kod nas, samo jedno nije igrao protiv Spartaka, sve ostale igrao, ali učinak mu je jako mali, bez obzira što je najinteresantniji igrač kod nas. Nekad morate malo i da odmorite glavu, da se odmorite i jedino samo zbog toga. Pa, ja ću vam reći vrlo jednostavno i brzo. Nismo imali zadnji pas kad smo trebali da gurnemo loptu u prostor, kad smo trebali da odigramo. Grešili smo najjednostavnije pasove, što je nedopustivo kad igrate protiv Zvezde i protiv slabih ekipa, a kamoli protiv Crvene zvezde, koja to kažnjava ili koja ima određeni kvalitet, ne da vam da igrate. A kad dođete u situaciju da gurnete taj pas i da dođete u situaciju da ugrozite gol, vi to morate da uradite. To se ne desi protiv Zvezde ne znam koliko puta. Desi se jednom, dva puta, tri puta. Mi smo bili u određenim situacijama početkom drugog poluvremena, posebno desetak minuta. Imali smo jedan period kada smo mogli da ugrozimo Crvenu zvezdu. Međutim, taj zadnji pas nismo znali da gurnemo. Nismo znali da iskoristimo. I to je vrlo jednostavno. Dobro, mi smo malo... Mi smo malo pričali u kolima kad smo dolazili ovde baš o tome koliko dugo traje. Kad smo mi počeli 8. a Crvena zvezda 12. juna i evo još uvek igramo. Tako da sigurno da su igrači umorni, sigurno da ovo vreme, ali postoje nadležne institucije koje treba da procene i da kažu da li može da se igra ili da ne može da se igra. Ništa, ja bih prvo da se zahvalim kolegi na lijepim riječima. Što se tiče same utakmice, Voždovac izašao s jednom formacijom sa 5 igrača u zadnjoj liniji, koja nam je dosta zadavala problema. Nismo pogotovo u prvom poluvremenu uspjeli da stvorimo neke izglednije šanse, osim šuta Jovića. Dosta smo se mučili, ali nije bilo lako zato što se Voždovac izvanredno postavio, izvanredno se branio. U drugom poluvremenu imali smo dvije, tri šanse koje nismo iskoristili i utakmica je mirisala na 0-0, ali srećom postigli smo taj prvi gol veoma srećno. Drugi, kao što kolega kaže, je došao kao posljedica toga što je već bilo sve riješeno i mnogo sam zadovoljan sa ponašanjem i zalaganjem svojih igrača danas i mislim da su prosto tu sreću koja nas je pogledala, zaslužili svojim zalaganjem. Pa tajna je u dobrim igračima. I da nemamo dobri igrači, stvarno ne bi mogli ovo da radimo. Ja sam nekada rekao definiciju dobrog trenera. Dobar trener je onaj trener koji s dobrim igračima napravi uspjeh. Sa lošim ne može niko da napravi. Znači, oni su najzaslužniji za ovo i mislim da smo napravili jednu sasvim, sasvim solidnu ekipu koja ima svoju budućnost, ima dosta mladih igrača, ima nekih koji
sjede na klupi, a zaslužuju možda da igraju, tako da, što se mene tiče lično, ja sam na slatkim mukama. Ne znam što... Stvarno, dok ne pogledam, ne mogu ništa da komentarišem, jer mnogo puta sam se zaletio i komentarisao i rekao neke ružne stvari, a posle kad sam pogledao, vidio sam da nisam bio pravo, tako da ne mogu da kažem. Hvala. Pa možda i jeste, ova ekipa stvarno ima karakter i u pravu si kad kažeš da ne odustaju, nisu odustali, pa upravo zbog toga i kažem da nas je sreća pogledala, jer da smo malo spustili ruke, mislim da ne bi pobjedili. Pa ništa, ne bih imao ništa da dodam. Ja isto tako mislim da najvažnije u fudbalu uopšte je taj poslednji pas koji treba da bude, što se ono kaže, sažvakan za igrača koji se nalazi u dobroj situaciji. Mislim upravo da se to nije desilo. Inače, bilo je par kontri koje su mirisale na gol. Pa znači mi s te strane što, eto, kolegu Stojanovića stalno pominjate zbog ovih 15 uzastopnih pobjeda njegovih, znači mi zbog toga što ćete i mene pominjati jednog dana da sam ja imao 16. Upravo samo zbog toga. Znači evo, Slaviša, pozdravljam kolegu, ali govorit će se i za mene, tako da rekao sam i igračima, ne treba da odemo iz Crvene zvezde, da nas više niko nikad ne pominje, nego treba upravo da napravimo nešto da bi neko je nas nekad i pomenuo. Pa ja mislim da mu je došla familija iz Portugalije da je gleda, pa je zbog toga. Ja mislim da još nije alarmantno što se toga tiče, ali po prognozi vremena, iduće nedelje će biti malo toplije i bolje vrijeme, tako da se nadamo da će nas poslužiti do 16. decembra. Nadamo se da ovo završimo, jer smo zaboravili kad smo počeli.